Yes, Hilda. Ej, kako zove Jarčić? Ej, dida, di mi duva, a jarac na kostima, na leđima. Znaš kad i drugo dođe? Ne mojem da druž, neš moći. Ako možeš slike kad bude padao. Ko pada? Pa on kad bude padao, kad i ovo drugo dođe. Evo drugo. Ova ga tira. Oni ko na mostu da se bodu. Ovo je strašno. Pojeće ti kapu. Daj mu cigaru, deda. Pa ovaj muški neki dan ja mu gurnu u usta i on... Počeo kihat. Ode kapa. Pa neću ja tebe pa... masirati, jel se ti svako već. Ali masira njega jarac sad. Pa to masira je bogat kosti, se jarac masira. Evo s ove strane slavno. Vidi se sve. On snima sve. Pa znam, ali s ove strane imaš kad oba boješ njema. Vidi, nogu skide kap. Iz ove poze. Pa Mevluku nisi u cirkusu, Bog te ubija, tačka ni završena. Ma gledaj, idem, ne. Dio naša, i pored šta mu radu kape, gledaj, kapu zapravo. Sjebat Mevlukom kap. Ej, eto samo. Mevluku, tačka ti je završena. Jebo majku svoju, ti mala. Zakat će ti ponaš. Sad ne da siđe. Slika, jesi, evo je, gotovo je Mevruk. Ovo će Frane da vidi. Sad će još mačak doći. Sad će mačak doći. Hoćeš da to Franc da gleda? Stavit ću ja ovo na YouTube. Pa će... Stavit ću ja na YouTube. Kako jarac masira dedu. Jes. Jarac masira. E, stare kosti, didi. A probaj se dignite ako možemo. Jebo ti majku svoju. Daj mu cigaru. Neki dan je on, ali kad je pošao kihati, prd. I sad ti tak i mene uđu u kuću. Da ustanem. Otac te jebno. Eto, dobro. Eto. Zahvaljujem se na učestovanju. Vidjel, klepte uši.